Dobrodošli u novo izdanje vašeg Portreta Plus. Evo nas u našem studiju, Muzeju narodnog pozorišta. Svakako vam uvek preporučujem i uvek ponavljam nekako u Portretu Plus da dođete u Muzej narodnog pozorišta. Doduše, polako se sezona završava, ali opet tu je brzo i kraj leta i početak nove sezone i o tome ću vas svakako uvek kao i do sada na vreme obaveštavati. Počinjemo pričom o Mi Martu, neverbalnom alternativnom teatru koji postoji, boga mi, već 35 godina. A vaša i naša gošća Nela Antonović. Nela, pa srećan, boga mi, 35. rođendan, Mi Marta. To su onako, kažu, lepe godine, onako, zreli ste, a opet nekako mladi. Možemo tako da kažemo? Može. Može. Kako je Mi Mart obeležio i proslavio svoj 35. rođendan? Pa mi smo se okupili sa željom da zapravo negde ponudimo projekte mladih sa kojima sarađujem, jer ja smatram da ja treba samo da budem mentor trenutno, po obzirom da 35 godina nešto istražujem, da pokušavam da doprinesem nekim novim informacijama i kodovima. Da. A sad, ajde, kada se vratimo 35 godina unazad, Mi Mart, uvek volim da pitam, da nekako ponovimo, koji je razlog tog naziva Mi Mart? Pa teatar Mi Mart je nastao 84. godine i Mi Mart znači mimara, graditelj, mima kao pantomima i art. A mi smo se svi okupili u martu i tako da smo nekako... Mim, art. Mart. Ima više, da. Značenja. Više značenja, a zapravo kao prva alternativna grupa u Beogradu želeli smo da ponudimo nešto novo što smo negde doneli iz inostranstva. Jer ja sam, pardon, bila u Americi, a Dragan Grbić je bio u Pragu. I krenuli smo to neko istraživanje koje je do dan danas ostalo, s tim što naravno kroz proces, kroz 35 godina, tu se nešto menja. Prvih 10 godina je bilo ono istraživanje. To je bilo vreme mogućnosti da se nešto novo uradi na ovim prostorima. I ja mislim da sam uvek uspela da biram mlade saradnike, jer ja smatram i fokusiram se na mlade, pošto jedino kroz proces možemo da učimo jedni od drugih, što i sama... Da, znam. Naravno. Drina zna. Znam, ali Mi Mart kad se pojavio pre 35 godina kao alternativni teatar, to je bilo malo onako, kako bih rekla, danas je taj alternativni teatar mnogo, mnogo popularniji. Brojni performansi su sada u tom nekom stilu, maniru, jel' tako? A kada ste vi počinjali, to nije bilo baš tako lako, jednostavno. Ipak je onako, malo smo, jer smo onda bili konzervativniji, zapravo, eto, to sam htjela da pitam. Tako je. U tom periodu to je bilo neobično, s obzirom da interdisciplinarni teatar je nešto što je bilo tada veoma zanimljivo, obzirom da je Beograd bio mesto sveta za istraživanje performansa i samim tim jedna pozorišna grupa koja se bavi plesom, odnosno fizičkim teatrom, je bilo nemoguće, da kažem, negde postaviti. Nije ni pozorište, nije ni balet, nije ni ples. I onda smo nekako krenuli da hodamo tom stazom, istražujući sve dalje mogućnosti. Naravno, zadnjih godina se trudimo da sve umetnosti pokupimo zajedno i da na jedan drugačiji, novi način, za razliku od samih početaka, ponudimo opet nešto novo, što ja mislim i da uspevamo, jer obzirom da su kod nas i umetnici iz oblasti zvuka, muzike, dizajna, svetla, pokreta, igre, da. I naravno plesa i glume. Da. Kako je izgledala proslava u Studentskom kulturnom centru? Nekoliko dana ste slavili zapravo rođendan. Pa, u suštini, kao uvod za tu proslavu je bila izložba artefakata u Blok galeriji, koja je trajala do 3. juna.
gde smo takođe imali aktivnosti i pokazali neke stare fotografije, originale, jer cilj nam je bio da pokažemo one artefakte koje do sada još nismo pokazali. 3. juna smo radili vremensku mašinu gde smo pozvali sve saradnike koji su nekada radili ili koji će raditi, tako da smo imali od 15 do mojih godina, znači do 60-ih, su učestvovali u performansu nekadašnji i sadašnji umetnici. Ono što je možda zanimljivo, da smo sve to radili potpuno bez finansija, što znači da jedna velika ljubav stoji iza toga. A naravno, 4. smo imali takođe neki razgovor... Juna. Juna. Da, smo imali razgovor o nekim krugovima. Šta je to što treba podsećati i na osnovu čega gradimo neku budućnost za neku, da kažem, buduću generaciju koja treba da se upozna sa radom. 5. juna je bila premijera predstave u saradnji sa Institutom za umetničku igru i zahvaljujući Ministarstvu kulture smo uspeli da iznedrimo jedno veoma neobično delo, pre svega u kome su bili plesači, znači predstava je plesna. Učestvovali su recimo Vladimir Čubrilo, Đuđe Jelenković, koja je dobila Terpsihorinu nagradu, a učestvuje recimo i Marko Nehtan, koji je vrhunski majstor buto teatra. Tako da smo opet povezali različite oblasti gde smo imali i jednu kao priču o snovima. Jer zapravo šta je mimar, šta je naš rad? To je istraživanje snova, kreativnosti, pokušaj da se to umreži i da se na neki način komunicira kroz neverbalni pokret, kroz neverbalnu komunikaciju sa publikom. Da, i na Belefu ovogodišnjem ste se isto tako predstavili. Da, 23. u 9. smo odabrali jedno jako neobično mesto i u blizini je Cijete Zuzorić, gde nema svetla, potpuni je mrak. Zašto? Namerno? Tako da će biti performans neviđen, šalim se. Ne, pa namerno je s obzirom da se zove Svetlosni kodovi. Ono što predstoji, možda što je značajnije u julu, da predstavljamo u Evropskoj predstavnici kulture u Plodivu, predstavljamo neku našu alternativnu scenu gde ćemo raditi sa njihovim umetnicima, radionice, imat ćemo prezentaciju sa njima, a imat ćemo i premijeru 4. jula naše nove predstave koja će biti u okviru njihovog festivala Magični san. A hoćete tu predstavu, onda moćemo tu predstavu od sezone da vidimo i u Beogradu? Naravno, u prvom prilikom ćemo je odigrati negde, u nekom prostoru. Adaptirat ćemo je s obzirom da se tamo radi na reci. Tu je jedno ostrvo Data, kao što ima i Ada. Dobro. Evo, malo da otkrijem. A nekako, pošto je reka Marisa tu, tako da koristimo i delove ostrva i delove reke. Mislim da će biti veoma uzbudljivo. Da, i zanimljivo. I svakako se vidimo posle da najavimo opet i taj projekat ovde u Beogradu i da čujemo kako je bilo. Evo, Nela Antonović je bila prva gošća ovog izdanja. Ja vam preporučujem svakako da ostanete uz nas jer tek smo počeli i očekuju vas još zanimljivi gosti. I dalje smo u Muzeju Narodnog pozorišta, i dalje gledate Portret Plus, i dalje ostajemo u tom svetu igre, ali se prebacujemo sada na baletsku umetnost, s obzirom da je vaš i naš gost Igor Pastor prvak Beogradskog baleta. Mogu da kažem prvak? Jesi postao prvak, Igor? Nisam, još uvijek sam prvi solista. Prvi solista, nadam se uskorio. Ali ideš ka tome, je li tako? Sa ulogama da. Da, sa ulogama da. Ono što je nedavno bilo i što je lepo, što je sigurno jako važno za tvoju karijeru, jeste bila je premijera Labudovog jezera i ti si odigrao princa Zigfrida. Kako je
Kakav je bio osjećaj, koliko je to važno za jednog igrača i koliko je velika zapravo ta uloga? Pa ja mislim Labudovo jezero da svako mislim mašta da igra i da gleda. Ja kada sam saznao, kada me Konstantin Kostjukov, naš direktor, sazvao u direkciju i ponudio mi da odigram 2. juna premijeru Labudovo jezero, ja nisam mogao da verujem šta mi se dešava, pošto sam i bukvalno krenuo i došao u Beograd iz tog razloga da budem i broj 1 i da prosto imam premijere, baš premijere. Tako da ovom prilikom bi se Kosti baš zahvalio zato što imao poverenje u mene da mi da tako jedan... Pa dobro, ali to nije prvi put da igraš... Ali jeste premijera, baš premijera. A misliš u tom? Da, ja sam uvijek bio u reprizi, imao sam premijere svoje, ali ovako nešto veliko mi je po prvi put. Tako da baš sam počastovan sa tim. Da, zapravo ti si svoju karijeru baletsku krenuo u Novom Sadu. Da. I onda si došao. Školu završila u Novom Sadu, jeste, pa sam bio kratko u Novom Sadu u Srpskom narodnom pozorištu, pa sam otišao u Sarajevo, pa sam bio kratko i u Sarajevu i onda... Si došao ovdje. Jesi od uvek sanjao kada si bio mali da budeš baš baletski igrač? Pa ne, mogu reći ni greška, mislim, ja kao mali sam htio gimnastikom da se bavim, ali moja mama me upisala na balet i rekla da je isto. Pa nije, Boga mi nije isto. I kako su godine prolazile se, više i više me naravno vukla scena, vukla publika i sve. I naravno mislim da sada živim svoj san negde, da mi se ispunjava. Videla sam, odnosno mislim, na sceni smo u Labudovom jezeru, gledam te, posmatram te, pogotovo taj treći čin. Pa kako, iskreno ti kažem, si svestan toga da si nekako sazreo? Kako vladaš, kako gledaš publiku, kako... I nisam. Meni je ovdje ove godine 10. sezona. I ja sam bukvalno kada su mi rekli da mi je jubilarna, ja sam bio... prošli 10 godina i ja sam još uvek dečak sa 19 godina koji je došao u Beograd i dalje se bori i želi da igra i da prezentuje publici nešto novo, koliko je moje mogućnosti. I naravno neću na tome stati. Je li klasičan balet ono što ti preferiraš više nego taj savremeni izraz, modern balet? Ja volim svaki stil, ali mislim da je za moje godine trenutno beli balet klasika prvenac, broj 1, da, za mene. A vidjet ćemo posao od 35. i 6. svakako želim i mislim u modern i neoklasiku i to svakako mi je izazov da vidim koje su moje granice. Sa vremenom ide tako. Koliko je, mislim, i mene to pitaju, ali eto ja ću sada tebe to repitam, koliko je balet težak, koliko možda ima nekih odricanja, a šta zapravo nosi, šta donosi? Pa celog života ima odricanja, ali prosto sam eto imao na premijeri jednu rečenicu šta je meni ovo sve trebalo od tolikog bola, muke i prosto kada izađemo na scenu dajemo apsolutno svoje sebe celog da prosto nekad i ni ne znamo da smo baš naše ime i prezime, nego prosto glumimo tu ulogu koju dobijemo, tako da treba puno, mislim, svakodnevni rad, vežba, rad, probe, sve. I svakako uz dobrog pedagoga. Naravno, može puno. Da, uz dobrog partnera. Naravno. A kaži mi, jel se slažeš sa tim da imam dosta nekih talentovanih igrača i generalno ovako, ne samo igrača, nego ovako za druge neke profesije, koji recimo ne postignu toliko rezultata kao recimo onako neki osrednji igrači, mislim na talenat, ali su puno radili na sebi i čak postali mnogo bolji. Pa ja mislim da u ovoj profesiji najbitnije biti borac. Ne oslanjati se previše na talenat? Jeste, samo ga treba usmeriti na dobar način, ali naravno radi je sve, mislim, zato što i ja i dan danas ne prestajem da radim i dan danas kažu pa imaš sve špage, možeš da sedneš u sve špage, rastegli si, ali meni prosto mislim da nije to još uvek granice, da mogu mnogo više i svakodnevno treba raditi na tome da bi mogli da prezentujemo to na predstavi. Ja mislim da smo u Labudovom jezeru doneli nešto novo, ne svakidašnje, to je po prvi put nešto kod nas zbog kostima, zbog dekora, zbog svega, zato što je svakako radio Renato Balestra koji nije svakidašnji kostimograf, kreator. Ali mislim da smo doneli nešto novo i neki novi korak smo uradili ulazak u 21. vek što se tiče barem baleta. Nakon princa Zigfrida, šta sanjaš? Koji je tvoj san? Pa, uglavnom sam odigrao negde moje školske snove, ali svakako su mi izazovi Gisela Albert,
korsar. Nisi to igrao? Ne, ne još. To ne znam. Da. To nisam zaboravila sam. Da, da, da. Dobro, dobro. Eto, korsar. Romeo i Julija. Pa da, jeste. To je, mislim, negde neoklasika. Ja sad ono sam samo pričam o klasici. Dobro, to nemamo trenutno na repertuaru. Ali sve što priželjkujem, mislim, jeste Faranovog Ći, jeste Raimonda, jeste Pahita. Ja mislim, svakako bi volio da imamo sve te predstave na repertuaru. Naravno. Hvala ti, Igore, što si bio gost Portreta Plus. Želim ti puno uspeha i sreće. Svakako te pratimo i gledamo na sceni i uživamo. Mi idemo dalje i ostajemo u svetu igre, zato što je sljedeća vaša i moja gošća Tatjana Tatić, koja je zapravo partnerka mladog Igora Pastora i koja je bela i crna na budici. Ostanite uz nas. Thank you.
Najavila sam Bela i crna labudica u Labudovom jezeru Petra Ilića Čajkovskog, koju od, zapravo ovaj balet od ove sezone ćemo gledati još malo, ali dobro, od sljedeće sezone ponovo, Tatjana Tatić. Tanja, evo kada se, Tanja, kad se ovako malo su strasti se stišale kada je prošla premijera, da li si ti zadovoljna? I kakav je bio tvoj osjećaj igrati Belu i crnog labuda? Pa jesam, generalno jesam zadovoljna, zato što smo jesmo spremali dugo, ali mi smo negdje dve nedelje pred premijeru saznali da Igor i ja igramo premijeru i to je bio veliki stres. Ali nekako je tad sve došlo na svoje mjesto. Do tad je bilo i ne znam, ovaj deo loši. Odjednom, u tom trenutku kako smo saznali, tako se sklopilo, mi smo se skupili, eto što je psiha. Jeste. I izgurali smo tu premijeru i drugu predstavu. Koja je bila još bolja, naravno. Da, da. Pa dobro, to je uvek novo. Reci mi, beli ili crni labuđ? Šta je onako po tebi više onako... Pa ne znam, ja sam uvek mislila crni, jer sam više karakterna osoba. Da, da, da. Ali onda sam krenula spremam belog i sad su mi tu negde. Dobro. Ne mogu da odlučim, zato što uživam i u jednom i u drugom i potpuno su različiti i nekako ne mogu da poredim sad. Ne možeš. A reci mi, da li si sanjala kada si bila devojčica, upravo da budeš balerina crnog i belog labuda? Da, pa to je san, ja mislim, negde svake devojčice. Ja pričam, baš imam anegdotu kad smo bili u osnovnoj baletskoj školi. Dobro. Ti si gdje završila baletsku školu? U Beogradu ili u... U Beogradu srednju, u Pančevu osnovnu. U Pančevu osnovnu, dobro. I bio je to prvi osnovne baletske i posle baleta smo imali improvizacije, uvek neki balet i svako je dobio uloge. I baš je došlo na red Labudovo jezero i svi su dobili, ne znam, princ, kraljica, labudica. Ja sam dobila da igram vazala koji donosi princu samostrel da ide u lov. Bila sam očajna, dolazim kući i kažem, mama, ja igram vazala. I ona kaže, ništa, ajde, polako, od vazala do labudice. Je tako. Kako je izgledala ova sezona baletska što se tebe tiče? Dosta si, osim belog i crnog labuda, bilo je tu još prvih uloga. Kako je to krenulo sa prvim ulogama? Koja je bila prva? Prva uloga? Prva koju sam odigrala je bila Kopelija. Kopelija. 2016. godine. Dobro, da. Dobro. Onda je bio Don Kihot, samo dva mjeseca nakon Kopelije. Onda je bila Uspavana, sljedeća sezona Uspavana lepotica, zatim Krc Korašić i Evo Labuda. Pa dobro, ali kako, to uvek volim nekako da prenesemo gledaocima. Kakav je osjećaj, šta je ono što ti posebno voliš, da li je to da svaki umetnik živi za taj aplauz ili prosto šta je ono što tebe posebno inspiriše kada izađeš na scenu, publika? Pa to jeste definitivno publika koja... Do sada mi je uvijek zaista jako lepo nagrađivala aplauzom i uvijek su me nekako podržavali. To je ta snaga kada vidim toliko količinu ljudi da gledaju samo u mene. To prosto traži iz mene da izvučem možda i nemoguće. Ali jako si mlada, jeste balet pre svega umjetnost mladih, ali opet si imala i tu veliku sreću da tako kao jako mlada već počneš sa tako velikim ulogama. Nažalost, mislim, ima dosta balerina koje su isto bile jako talentovane i tako dalje, ali su morale nekako da sačekaju vreme da počnu sa tim prvim ulogama. Ali smatraš da tu treba imati malo i sreće? Ja mislim definitivno da je sreća i što je negde... Možda i smena nekih generacija, polako. Ali ti si se baš tu našla u nekom pravom momentu. Da, su se poklopile meni, zaista. Šta posle ovog crnog i belog labuda, šta bi još volela možda da odigraš? Šta možda nisi igrala? Šta nam je to još na repertuaru što možda ti nisi igrala što se tiče tih prvih? To je možda Bajadera. Aha, Bajadera. Ja nekde sanjam o Bajadera. A Žizela? Da, i Žizela, ali nekako i meni Bajadera. Više? Više negde osjećam možda u sebi. Ne znam, vidjet ćemo. Ali to je nešto što bih željela nakon ovoga. Šta bi možda poručila? Imaš li možda neku poruku za devojčice uopšte koje žele, sanjaju da budu balerine? Pa samo da slede svoj san i da puno rade. I naravno uz malo sreće, ali uvek sve se isplati.
rad se uvek isplati. Ali moramo nekako strašno verovati i sanjati. I uvek imati neki san i uvek imati neki cilj. Da, apsolutno, jer bez toga ništa ne može da se uradi. Hvala ti, Tanja. Hvala. Evo je bila ova Tatjana Tatić, mlada balerina Narodnog pozorišta. Rekao kraj sezone u Narodnom pozorištu, ali će uskoro i nova sezona i svakako vam preporučujem, dođite obavezno da pogledate Labudovo jezero i mlade igrače Igora Pastora i Tatjanu Tatić i Labudovo jezero u koreografiji Konstantina Kostiukova. Mi smo došli do kraja ovog izdanja emisije Potret Plus. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam. Doviđenje!